in the club, go throw your hood up. Sponzorina Nike. Da, to ne bi smijelo. Zašto? Zahvaljeno. Opet neko se otišlo kod lagu. Fak put se spusti, kuriš, kad ja ubijam. A zato je tu da ne adigam. Je. Yeah. E, da idemo. Da možemo igrati koncentrirano. Da se da im naučimo. Znači ti vidiš dobro kod sebe. Da. Dovoljno. Sedemo na onu staru poziciju. Idemo kam, par. Uzaj bot bombu. To će biti veselo. Ukroje, ukroje. Moja pozicija je spremna. Sada ću umrt. E, dobila sam assist. Oho. Da, ko sam rekla. Umrću. Isuse, Bože! Ja zapao za zidke još najbolje. Da. What the? Evo vidi. Ja ga nisam vidio! Pro gamer. Pa mogu više sa snimce da njega nisam vidio. Da. Ništa, ti tako kažeš. Tu, mogu bi doći sa strane. Da, i odmah u glavu. A to, baš su. To je stvarno za pohvalu svaku. Oni moraju plantati, ova. Da. Naš je ubio jednak. Ja sam sam. Bravo. Mind gaming, mind. Good game, bro. Jadnu robotsku nogu sam morao pucat. Ne znam pucat. Treba bi uzat neki, ja ne. Treba uzat neki assault rifle, a ne BMP. Ko je uzat bombu? Ja. A ti nešli plantak je najbolje. Uj, jebote, ko je spalio se houses. Bomba ti je sad na krovu. Ne, ne veze koliko je bomba. Izgubili smo. Da. A gledaj, znaš kako da se radi. Malo blej u zid, fula. Sad ćemo propustiti glavu, jel? Ne. Ma nećemo propustiti, tuče, to ne se tuku, ne se ovo tuče. Da, prvo je blej u zid. Svi su došli na bežu, sam razmišljati. Onda ga upali, onda opet. Sad će hrve morat VMP uzeti, pošto ti ne napadaš s njim, onda ja moram. Nije, ja sam ti kemper, ja sam ti. Gotovo ono. Sad ćem zastrojiti. O! Početak s double killom. Nek probaj. Sad će sedi... Ženo, pokori! Yes! Prvi moj kill! Samo nemojte gledat moja osoba sad. Da, nemojte gledat, ovo je sramota. Prste jebe. A sam ga ubila, to se vrijedi. Sad kako, to je manje bitno. Moja bomba, sa hrva ide. Dobro, dobro, uzmi si bombu. Ja tako sam se ništa zajebala sam. Si ubila? Da. Čekaj da mi ne dođe neko smeće sa strane. Mislim da se sanješ da doći. Hvala. Imam blagi osjećaj. Ti smeće obično. Ne, prek dugo traje. Ne, došao mi je iza leđa, gdje nikad ne idu, ali dobro.
Da ja challenge'am ovaj fight. Yes! Da. Treba to challenge'at. Gdje nas neće smišljam, to znaš. Gledaj, a gledaj, sad gledaj šta je šut. A nema tvoje. Hoćeš od najboljih. 2-4 si. Ti ćeš napisat face, ne optik. Splice. Ne sam iluminosity. To je dvije. Ne znam, ali najgora ekipa. Nije Splice najgora ekipa. Ne, ja kažem da sam ona najgora ekipa. O-o. Čuvajte me. Makaj se nešto što ne. Ja sam... Ti si ubio? Iza tebe. Što je iza mene? Znači da je lik iza mene, a nije. Tu je bomba, on će ići po bombu, to je sigurno, a sad ne znam. Čuvaj tu leđa, čuvaj leđa. Ne! Yes! Krenulo me ko boga! Meni. Uuuu. A bar nisam ubarla u rundu. Ali ovo je trebao 3 metra, bio malo je trebao metak kada je gubio. Ne znam za koga je pogodio uopće. Da. Da imamo bolje internet, onda bi streamali. Ali ozbiljno. Live stream, onda bi što ne bi imala puno... Moja bomba. A zašto uvijek ukradeš? Pusti ljudima da se igraju. Nije fair kad igram svijet. Gle! Koji vrag? Ja mislim da je neke bacio na mene. I na mene isto. Na to što je bacio. Ne tako. Ja protiv dvoje. Tako je. E sad drži figa. And ovo je... For the clutch. Let's go, Peti. Pa! Pa ništa, sad će naš bot nešto napraviti. Ne, ja sam mrtav. Pa znam, ali evo bot. To je njihov, mora defuzat. Pa da, sad će on defuzat i tako... Molim te, nema naš bombu. A ne, naš, oni su glupi. Ja sam išao s lightning strike, Isuse, Bože, nisam ovo... 4-3! Botovi nešto da vode. Baš se pitan zašto, neko ima 2-5. Ko? Na neka pederčina tamo, HorvatX. Treći. Ovo ima 1-5, ja sam bolji. Drako nam je ovo. Majke ti, koji sam ja našao poziciju isto. Ma jebe mi, sad idem kampat. Ne, to je moj posao. Ovo nije tvoja poza. Ne, ali ja svaki put idem na istu foru, pokušim fight. To nije mi neki fight, ne volim. Mislim da je on gore. Jo, protiv 4, svi normalni! Svi smo pomrli. Četiri protiv četiri, jaj, botovi nas vode. Isuse Bože. Ovo nije lijepo. A ja sam isto full metke svoje. Tu, gledaj, e. Što nije lijepo, to mora ići. Ne. To će ići, tako je gdje se mora boriti. Nije bitan gameplay, bitno je. Neće ići ovo. Sad se pokaži, ajde, sad klačaj. Ne mogu, daj mi bombu pa ću klačiti. Aj, vozim bombu, ja imam kinetik. Ne ukro mi je lik. Ti imaš purifiera, ozbiljno, za ovo... De... Evo, jedan. Magni se. Ja mislim da sam ga. Oh my... Ne, ali svaki put. Baš sam budala. Oh! No, no, no! Di sam? Neko puca. Ajmo 2 na 2, dječki možete i to. Sad će se koji baci s mape i to je to. Mislim da je iza nas.
Behind you, baby. Bye bye. Nice work, round win. What? Naš bo, dok si ti šeto po mapi, naši radio posao. Isuse, pa naši su... Glo, i kemo, isu... Čovjek zna igrat, čovjek zna igrat. To nije čovjek, ali... To je trijarkova ekipa s našom optikom, eto, to je fair. Ne, sad idem tu gore. Idi ti, hoćeš, to ti je teže s VMP-em gažat. Ali tamo sve kako tu umrni, pa. Thank you, bots! Još jedan. Great stuff. Ipak znam ja nešto. 5-7 si. Gledao sad. I sad ćeš ga čekati, jel? Naravno. Neko dođe malic. Ja metak me fali da te ubije. Znam. Imaš sreće, što imaš VMP. Nemam sreće, imam tu pamet.